Je krivo što Viktorija šta god se dešava ovdje za crnim stolom. Ja mislim da ovo već 555. put, svaki put kad mi imamo neku raspravu, kad imamo neku temu, ona se uvijek uspali, krivo shvati, protumači sebi kako treba i kako ne treba, svađamo se, razvalimo se, poslije opet valja se mirit, valja se opet izjašnjavati šta je bilo, kako je bilo. Meni je to krivo, vidi. Poanta je ta, da je meni Marijana korektna, ovako kao ličnost, kao osoba, da je dobro izgleda, da ima neko stvarno solidno ponašanje koje se meni jako sviđa, možda i najbolje ponašanje u ovoj kući, u tom Hvala. Nekom smislu u kojem ja gledam, da ima malo energije, da je gospođa, ali da nije nešto, ne znam, ti ja... U startu je rekao, iće sa svima, vratit će se Marijana. Ne, nije tako. Ne. Rekao si tako, Marko. Jesam, rekao sam rekao tako, si, međutim sam ušao stvarno ozbiljno. I kad god raskinete, opet to kažeš. Ček sam malo, Marijana. Sve pa šta god budem pričao kasnije, nemoj da veruješ u to. Dobro, u pravu, jes. Ali ja u tom momentu nisam mogao. Ne, nisam. Hoću da kažem, ja u tom momentu ni najmanje nisam mogao da slutim da ću ja ući u vezu sa Viktorom u 3 mjeseca. Rekao da sam izabrala Marka između dva Marka. Čekaj, sve to stoji, Marijana, ali hoću ovo da kažem. Da, ja u tom momentu... Ja to znam. Ja u tom momentu nikako nisam mogao da slutim da ću ja ući u vezu ovoga sa Viktorom 3 mjeseca, da će biti tako ozbiljno. Tako da, Milane, zadnja završa, da više tu ne palamudim, ljudi su umorni. Hoću da kažem, volim Viktoriju, znam da je sad ljuta, stvarno sam ju zavolio, bio sam malo nevaljao, meni je Marijana uvijek korektna, nismo se nikada nešto krnički posvađali, krivo mi je zbog onoga što je se desilo, stvarno mi je krivo, nisi zaslužao, ja sam bio kriv, ti smiješ raditi što hoćeš, ja sam trebao da dobijem po nosu ili da se riješio nekako drugačije. Tako da, eto, ja se nadam da će vrijeme pokazati svoje koliko volim Viktoriju, da će se sve ovoga posložiti kako treba i da ćemo izaći svi živi i zdravi. Eto. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Amen. Samo da kažem da ovaj dečko laže. Ne možete, čekajte. Ok, polako. Ajde da se vratim na početak večeri kada sam rekao da ćemo otkriti.